Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i večeras će aktualnim dešavanjima sa mnom komentarisati poslanik Srpske napredne stranke, gospodin Vladimir Đukanović i moj kolega. Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, bolje vas našao. Evo odmah da krenemo, pošto se nismo videli posle izbora, o rezultatima, da malo prokomentarišemo. Rezultati su konačni, ako se ne varam, 55,6%, a kako ti kažeš, svi ostali 43%. Nisu konačni zato što zbog uloženih prigovora na nekoliko mesta će se izbori ponoviti, ali to suštinski ne menja ništa. Rezultat je takav kakav jeste, 55,6% za Aleksandra Vučića, 43% svi ostali. To je semafor, to je ono što piše na semaforu, a izglasa nekom taj semafor ne dopade, šta da radite. Pa Srpska napredna stranka je zadovoljna ovako? Pa naravno smo zadovoljni, ipak je to jedna briljantna pobeda naših kandidata, ali ono što je veoma važno, i ja sam prosto šokiran da ste me vi pozvali, uopšte bilo ko da me pozvao da komentarišem izborni rezultat, jer posle izbora mi imamo situaciju da niko ne govori o tom izbornom rezultatu, da je posle 25 godina neko pobedio u prvom krugu. Od Miloševića se to nije dogodilo, znači Milošević je prve izbore 1990. godine, znači 27 godina zapravo, pobedio u prvom krugu i od tada nikad više niko ne pobedio u prvom krugu. Ovo je drugi put da se to dešava i kao što vidite, niko o tome više ne govori, govori se o budalaštinama, glupostima koje se trenutno dijaju na našim ulicama širom Srbije. O tome ćemo svakako pričati toku emisije, samo još da možda primetimo, evo ni Saša Janković nije čestitao premijer Aleksandru Vučiću pobedu. Ne da nije čestito, nego je na svom Twitter nalogu napisao kako Vučić nije pobedio, nego je prisvojio, kaže, izbor, i onda je sad Srbija na potezu, što znači prevedeno, izađite na ulicu, oduzmite pobedu, otmite na nasilan način, kako god hoćete, to pokazuje da je on ovde u Srbiji, ja inače to odavno tvrdim da je on agent strane službe, konkretno mislim da je britanske službe agent, ali da on to radi po instrukcijama, po zadatku i da, naravno, plašim se da ide ka tome da izazove građanski sukob, građanski rat, mislim da to njemu negde odgovara, ali šta da radite, to je čovjek koji svu svoju bestidnost, beskrupuloznost je pokazao u onim momentima kada je porodica njegovog najboljeg prijatelja, kako je rekao, tražila istinu o smrti njihovog sina koja se dogodila u stanu gospodina Jankovića. A tako je, da, ali on je mrtav ladan kad su ga pitali jednom prilikom novinari da li ste ikada primili porodicu Gojković u vašoj kancelariji, kaže nisam, pa zašto niste, pa zato što to nije posao zaštitnika građana. Znači, emocija prema najboljim prijatelju najbolje pokazala kakav je to čovjek i nije čudo što nije čestito, ja nisam ni očekivao njegovu čestitku, on je samo pokazao njegov pravi karakter. Šenković je čak izjavljivao u toku kampanje da ako on pobedi na izborima za predsjednika da će oduzeti pravo Aleksandru Vučiću da kontroliše službe bezbednosti, a ovde imamo jedan apsurd gde on ugrožavao građanima bezbednost svojim primerom. Pa on sada poziva, bukvalno, ja inače ga pozivam i njega i neke druge te opozicione lidere, liderčiće, šta li su već, da se više ne kriju iza navodnih studenata, jer to nisu nikakvi studenti. Inače, sve studentske organizacije, relevantne studentske organizacije u ovoj zemlji, su izašle sa saopštenja da nemaju veze s ovim protestima. Ovo što su kao navodno novosadski studenti pisali, to je pisao Bojan Pajtić. Taj proglas i te zahteve pisao Bojan Pajtić, koji se na taj način pokušao da vrati u politiku. A gospodin Janković je se sakrio iza svih tih ljudi i na jedan vrlo pokvaren način istura decu, istura tu omladinu, neku manipulisanu, neku naravno i pripremanu, pa neku i pripremanu, boga mi, pošto ovo nije moglo da prođe bez jedne ozbiljne pripreme, ću vam pokazati nekoliko primjera ovde koje sam dao i kako, ali samo ih molim da se više ne skrivaju iza navodnih studenata, jer to su sve oni pisali. Ali rezultat je, kažemo, Janković je u Loznici, svojoj Loznici, svojoj 15,11%, a Vučić tamo 62,16%, to su ovi podaci koje ja imam, i mislim da je to sasvim dovoljno. Komšija vas najbolje poznaje. Volja naroda. Komšija vas najbolje poznaje, gospodine Janković je veoma dobro poznaje, tako da su mu dale takvu podršku koliko su vam dali. Znate, to vam je ti 15%, ima na naravno posledice, naravno ne bi ja to da koristim. Ja cenim birače gospodina Jankovića, ali bi neko rekao svaku žitu ima kukolja, tako da. Ti si javio da je oni koji su ispod Luke Maksimovića ili Belog Preletačevića, ne treba ništa da se bave politikom, a neki nisu ni prešli cenzus, ove što je iznenađenje, a eto očekivalo se.
Pa recimo, ja mislim da zaista za gospodina Šešelja, Obradovića, Radulovića, pa i Jeremića, mislim da je vreme da se penzionišu politički. Zato što je interesantno, ovi incidenti koji su se desili na biračkom mestu na Vračaru i u Novom Sadu, je čak bilo, da li je to sve uvertira za ove sada proteste na neki način, da li to sve ima veze jedno sa drugim? Ne znam da li je to bilo uvertira, ali činjenica da su ovo nikada mirniji izbori bili. Znači, gotovo ni jedan incident nismo imali. I nikad čistija kampanja Srpske napredne stranke, to... To da, da, kampanja ovih drugih baš i nije bila tako čista. Da, naravno, to ćemo... O njoj možemo posebno da govorimo. A što se tiče kandidata, odnosno što se tiče ovoga, šta su oni radili tog dana, ja sam ovdje doneo, ja bih zamolio da pokažemo. Naravno, evo. Da, sve ćemo to da... Ovo je Facebook stranica izvesna, napravio izvesni Nemanja Milosavljević. Ona je napravljena, zvala se Vučić nije moj predsednik. A pogledajte. Znači, Vučić nije moj predsednik. Zašto je važna ova stranica? Ja ću vam nekoliko navesti. Znači, kao što vidite, datum je i vreme 2. april 2017. godine u 3.29. Znači, izbori još nisu bili gotovi. U 3:30. U toku izbornog dana. Već su tada krenuli da pozivaju ljude na protest. Pazite, 3:30. Još nisu gotovi izbori. Sve je bilo unapred spremno. E sad, šta se dogodilo? Da se, ono što se kaže, Vlasi ne dosete. Pošto je video da je napravio glupost. A inače na toj stranici je uglavnom šerovo Jankovićeve video, očigledno predstavnica Saše Jankovića. Onda je on oborio tu istu stranicu. Međutim, ostalo mu je na Google-u. Čuvenom Google-u ostala je cache verzija, evo i ovde. Znači, da, nije to, i ja sam to sačuvao. E, a onda je napravio novu stranicu 3. aprila sutradan, koja se zove Protest protiv diktature 2017. godine, sa istim fotografijama, sve isto, gde onda kao navodno poziva na taj protest. Znači, taj Nemanja Milosavljević, ne bi tali kratio nekom reperu, neke rap grupe ovde u Srbiji, ali je on isturen da napravi jednu ovakvu budalaštinu. Znači, unapred je bilo pripremljeno da pozivaju ljude na proteste i njih izbori suštinski nisu ni interesovali. Ja sam to sve lepo sačuvao, naravno da imate kao dokument. I po aktivnostima koje su to, pazite, ne može da se dogodi spontani protest. To ljude da znaju. Ne postoji mogućnost spontanog protesta u 3 grada istovremeno. Znači, to nema teorije. Oni su svi bili jako dobro instruirani, obučeni, koordinirano je sve. I kao kreće protest Beograd, Novi Sad i Niš protiv diktature, najsmešnije im je bilo od svega što su rekli da protestuju jer nisu zadovoljni izbornim rezultatima. Da, šta je cilj protesta uopšte? A ko su ti ljudi? Što je najbitnije, mislim, ko su ti ljudi? To su partijski aktivisti nekadašnje Demokratske stranke, sad aktivisti grupe građana Saše Jankovića ili Vuka Jeremića ili kako god hoćete. Samo što su oni kao kriju za nevladinih organizacija, u stvari ne kriju su, oni jesu članovi tih nevladinih organizacija, kriju se navodni za nekakvih studentskih organizacija što ima veze sa studentima, još jednom ponavljam. Ali poenta cele priče je bila u tome da oni su to uveliko pripremali, ja sam imao informacije i pre samih izbora šta će oni da rade, kao što je primetili u njihovoj kampanji. Oni uopšte nisu vodili računu da prezentuju svoj program. Ni jedan program. Ne. Znači oni su vrlo svesno išli da podižu tenziju, da stvaraju mržnju prema Vučiću. Kako bi to skupili tu neku kritičnu masu ekstremista tih, levih, desnih, nije važno, koji mrze Vučića iz patoloških razloga, iz ko zna čega, i da te ljude izvedu na ulicu. E sad, da je rezultat bio za Vučića 50,5-51%, oni bi isto već upali u Skupštinu, zapalili Republičku izbornu komisiju, napravili haos. Inače, mi smo imali informaciju da će oni napasti to veče Skupštinu Republike Srbije. Mi smo se kao poslanici Srpske napredne stranke svi okupili u našim kancelarijama u Skupštini Srbije. Zašto su imali dojavu da će ovi da napadnu? Oni su parkirali svoje automobile, govorimo o poslanicima Demokratske stranke, uglavnom parkirali su automobile na platou. To je one večeri kad su srušen taj zid plače, tako? Ne, baš u izbornoj noći. Aha. Međutim, dogodilo se da je Vučić usvojio 55%, 56% i nije bilo realno razloga niti opravdanja kako da upadaš. E onda su smislili plan B. I to su i službe, vjerojatno britanska. Da, ali da li je vrlo uvežbano? Bitno je ko je njih obučavao, to je nešto. Pa to nemam, ja nemam dilemu po potpisu, mogu da je to britanska služba radila i to je toliko očigledno da nemam reči, ali kako god. Pa viđeni su službenici, ili tako strane? Ambasada u šetnjima. To je tačno. Ali ja ću vam ovdje, ja imam, da, izdvojio sam, ovo je
deo sajta koji se zove sigurno.org. Evo, to je ovaj sajt ovde. Sigurno.org. Da imate u 15 tačaka, ja sam izdvojio ovde nešto, kako da komunicirate na protestu. Da, znači, kao pravilno neke, ponašanje. Da. Pa pravilno, ali ne samo pravilno ponašanje, nego, na primjer, za mobilne telefone, prebacite telefon u airplane mod, pa kaže komunikaciju s prijateljima obavite pre odlaska na protest, mobilni operateri mogu kreirati listing vaših kretanja, ne koristite mobilne operatere, MTS, Telenor i tako da. Znači, neko ih je u potpunosti obučio šta da radi i kako da komuniciraju, da koriste isključivo aplikacije kao što su Signal i WhatsApp i to isključivo međusobno one kriptovane, da mogu da budu zaključene, da ne može niko da ih provali. Neko im je lepo objasnio šta da rade na protestima i na koji način da vrše komunikaciju i kako jedne druge da kako je s jednim drugima da koordiniraju. Da, onda, ono što je vrlo interesantno u samom protestu, vidjet ćete kad ide ta kolona, tačno svaki aktivista ima svoje zaduženje. I tačno se zna ko koga gde usmerava, šta ko radi, a navodno nema organizatora protesta, nema ništa, nije prijavljen protest protiv zakona. Da, dobošari su tako na početku, nema vođu. Problem, vi sad ako hoćete, prvo je protiv zakonito. Po zakonu bi svako od njih morao popije neku prekršajnu prijavu ili bilo šta, jer nije prijavljen protest, vi protestujete. Nemate protiv kog da ponesete prijavu, ne postoji organizator protesta. Kom da pišete prijavu? Nema organizacije, nema ničega spontano navodno okupljanje građana, što naravno nije spontano okupljanje građana. Drugo, po načinu kako dolaze na protest, okupi se prvo 200-300 ljudi, jednom dolazi masa od po 3-4 hiljade ljudi, što jasno nam ukazuje da na svakom otprilike fakultetu ili negde oni imaju svog nekog koordinatora koji usmerava i da, dalje... Da, pa prave se grupe na Facebooku toliko sati. Oni to rade kao ozbiljna vojska i ozbiljna armija. I to je neko mesecima njih pripremao unazad da bi ovo sve radili što danas radi. Isto tako su i u drugim gradovima počeli. I radi se o jednom osmišljenom planu urušavanja države, destabilizacije sistema. Vi tamo možda vidite razne ljude. Mene to... Zaista da, smešno. Transparentni, ali evo recimo da građani vide. Naprimjer, samo vidite izvesnog momka, neki Genti Behramaj, znači on je ovo napisao na svom Facebook profilu, Genti Behramaj, evo ga i ovde, kada se susreo sa Tačijem u njegovoj kancelariji i tako dalje. Genti Behramaj je inače aktivista inicijative Mladi za ljudska prava u Prištini, i on je dobar prijatelj s ovom, naravno, Institutu mladih ljudi za ljudska prava ovde u Beogradu, i onda on protestuje, on dolazi iz Prištine ovde da protestuje. I stvarno, kad ste videli da su onaj zid plača tamo u Beogradu srušili, da su bile slike i fotografije ljudi koji su nastradali na Kosovu i Metohiji tokom NATO agresije, meni je, pravo vam kažem, na momentu stekao sam utisak da li je to protestovalo samo opredeljenje ili neki segment oslobodilačke vojske Kosova, ili je to, ili su bili navodno neki demonstranti koji su iz Srbije. Jer zašto je neko smetalo da se tamo vidi, da se vide fotografije ljudi koji su stradali tokom NATO agresije, meni nije jasno. A da ne pričamo o tome što naravno... Da, samo po sebi cilj. E sad, ovo je veoma bitno da vidimo ko još tamo dolazi i kakvi su to tamo obskurni likovi. Naprimer, imate, znači, tu su vam žene u crnom, tu su vam ove pristalice Fonda za humanitarno pravo, odnosno članovi Nataše Kandić, ove organizacije. Tu su raznorazni službenici silnih ambasada. Tačno da ima i migranta iz Sirije, ta informacija je bila. Oni se čak su i pohvalili da su te migrante iz Sirije koristili. Znači, ja sam znao za to još prošle godine, kada Ne davimo Beograd, ova organizacija, takozvana Žuta patka radila, oni su koristili određene migrante, imali su svoje ljudi, inače Albance, koji žive u Preševu ili koji žive negde na severu, odnosno Kosmeta, tamo u pograničnom delu, koji su radili u tim prihvatnim centrima, oni su im bili veza da im dojavljuju koji migranti dolaze ka Beogradu, onda su oni te migrante ovde koristili zapravo za određene demonstracije i tako dalje, tako dalje. Da sad ne ulazim to. Ali, ako već govorimo o studentima, ako je ovo student, onda sam ja kralj Petar, na primer, vidite ovdje ako jednog starijeg čičicu, koji zamislim ovako jednu divnu parolu, ja bih molio samo da se ovo zoomira. Ja sam, nažalost, ovo štampo nije baš neki kvalitetan štampač, ali, evo, divna jedna parola jednog predstavnika elite i civilizovanog sveta. A onda spočitavaju iz prostakluke Srpskoj napredne stranci stalno. Tako je. A onda vidite ove dve dame, gospođe, koje su takođe izgleda, valjda, studenti, imeno 70 godina u njima. I kako, pogledajte sad, baš je sjajni. I opet moram se nadovežem, priča se kako su u Srpskoj stranci stariji ljudi, krezavi ljudi. Onda ih imaju masu. Ali znate zašto je sve ovo važno? Pogledajte samo parole.
Parole su, kao što vidite, tipski urađene, isti fontovi, ista veličine, isto sve, iste parole kao i protiv Trumpa, na primjer, u Sjedinjenim Američkim Državama. Znači, model koji se jedan preslikava, da. Jedan te isti centar to radi i ovde, to vam je dokaz da to nije ništa spontano, nego da su veoma organizovani, jer iste parole, isti fond koriste. Znači, nemoguće da to je tek tako bez veze dezorganizovano, da je bilo dezorganizovano, ne bi možda ni imali parole. Oni su, pazite, vi ističete parolu pukosi, Vučiću ističete pukosi, a oni su osvojili svi zajedno 43%, a Vučić 56%. Pa to se nikad u istoriji nije dogodilo da neko protestuje zato što je tolika... Pa ne, ali nikad se nije dogodilo da neko protestuje protiv izbornih rezultata. Protiv izbornih, da. A posebno takvih rezultata. Pa pazite, to je sad, ako mi ne pobedimo, mi ćemo gdje imamo nulicu. I to je van svake pameti. I ovo ja sam moram da kažem građanima ovdje u Staroj Pazovi koji ovo gleda. Ovo se neće zaustaviti. Ja ono što u svojoj stranci uviđam, i to je ono čega se ja ježim i gnušam, a to je potpuno nerazumevanje ljudi u Srpskoj naprednoj stranci, izuzimajući Aleksandra Vučića i određene ljude koji su to shvatili još odavno čemu se radi, ali... E, kad to kažeš, na šta tačno misliš? Rukovodstva, pa mi, oni kao da nikad nisu pročitali ništa o tim obojenim revolucijama, ovo će potrajati. Ovi su dobro sponzorisani, motivisani, oni moraju da izazovu destabilizaciju zemlje. To može da eskalira u neki veći sukob. Veoma, da, može u veoma ozbiljan sukob da to eskalira i da ovaj, dovede zemlju do potpunog haosa. I sad ovde se samo postavlja pitanje kako država da reaguje. Država još nije upotrebila ni jedno svoje sredstvo. A inače, ako smo strogo gledali zakon, država bi morala da upotrebi čak i silu da isloni odatle, jer nemaju prijavljen skup, nemaju ništa. Međutim, država tu ništa ne radi iz razloga da ne bi došlo do haosa. Oni idu, namerno provociraju haos, gađaju flašama, jajima, kamenicama ili skupštinu i policiju. Da, na zgradi vlade je bilo da upravo tako. Pa imali ste želju da nasilno upadnu u skupštinu. Imali ste želju da upadnu nasilno u radioteleviziju Vojvodine, u radioteleviziju Srbije. Znači, to su, dešavalo se to na tim skupovima. Da, oni kažu da Srpska napredna stranka, učesnici protesta kažu da Srpska napredna stranka ubacuje svoje ljude u masu, naziva ih huliganima i da oni izazivaju te incidente. Pa su, ne znam, rekli da Miša Vacić ruši ma koje, nije tačno. Zid. Ma nije tačno, plače nego, i su, nego su se pojedini ljudi, ali nisu nemaju veze s Srpskom naprednom strankom, nego se ja čuo, organizovali da sačuvaju zid plača da ga ne polove potpuno. I onda, znate, ljudima je valjda to krivo. Pa svakome teško to padne. Ljudi su stradali na Kosovu i Metohiji, vi dođete pa cepate to. Da, sažeš, ništa nije sve to zapravo, da. Pa to je ono što je tragično, ali ima tu... Imate još nešto, oni sad menjaju malo kolorit. Neko im je iz ovih stranih ambasada to sugerisao. Jer su shvatili da ne mogu dobiju širinu protesta, jer ako samo to orijentišete se na to neko ultragrađansku opciju, neku, kako se to već naziva, šta god hoćete, liberalno, eto, onda nećete dobiti kritičnu masu. Sad oni menjaju kolorit, pa sad malo srpske zastave stavi, ako su oni gade srpske zastave. I ne možete da verujete koje je to gađenje prema državi, prema sistemu, prema svemu. To je užasna dužas ima na što ti ljudi liče kad govore, zato što njima kad spomenjete srpstvo, oni se izobliče, oni mrze zemlju sobstvenu. Ja ne razumem to. Ozbiljno vam kažem da sam imao utisak da je u Prištini manja mržnja nego kod ovih ljudi tamo koji to šete. Tako da, ljudi moraju da znaju da je ovo sve dobro organizovano, da će potrajati. Da, oni su čak i rekli da će se nastaviti. Ja molim rukovodstvo Srpske napredne stranke da ovo ozbiljno shvati i da se pripremi na dugotrajnu borbu, jer ovo neće skoro prestati. Ta priča da će oni da se iscrpljivanjem umore, ja ne verujem to. Oni će možda taktički jedno vreme se povuku, pa će opet da se vrate, pa tako. Oni uglavnom sredstva i resursi imaju. Što može nikom sledeći korak da bude? Zato su to kao mirni protesti, pa, kao recimo, uslovno rečeno. Ja mislim da će oni pokušati koliko god mogu da do kraja delegitimišu izbore. Recimo, možda da upadnu Republičku izbornu komisiju, da zapale materijal, da eventualno izvrši neku vrstu pritiska da Republička izborna komisija ne proglasi konačne rezultate i tako dalje, onda da pritiskaju sa svojim besmislenim zahtevima da sad ide na nove izbore i zahteve, i tako, da, oni kažu smena članova RIK-a zbog nepoštovanja odluka Ustavnog suda. Pa čekajte, ali onda morate da ispoštujete pravilo, prvo smena članova RIK-a ide u Skupštini Republike Srbije. Članova RIK-a ima po zakonu u skladu sa proporcionalno broju mandata koliko vi imate u parlamentu. I onda, naravno, posle kad svaki kandidat ili lista koji idete na neke nove izbore dobije mogućnost se kandiduje, on ima pravo da svog člana stavi i u prošireni sastav. I kad pogledate objektivno sastav RIK-a ove godine, oni su imali čak i većinu u RIK-u. Imali u radnim telima, svuda su gotovo imali većinu. I sad ne možete govoriti o neregularnosti izbora,
Prvo sve zapisnike su njihovi ljudi na terenu potpisivali. I rekli da je sve regularno. I apsolutno sve je bilo regularno. Da ne govorim, nikada bolje nije se odvijao izborni proces, niko nima nikakve primete. A da ne govorim o tome, što se tiče samog RIK-a, da su mogli izglasati gotovo što su Telić imali većinu. Znači, nije mi jasno zašto lažu ljudi i zašto obmanjuju. Tako da taj prvi zahtjev im je besmislen i potpuno glup. Drugi, recimo, Savet REM zbog nereagovanja na više stotina prekršaja i prijava. Savet REM. Pa Savet REM je nezavisno telo. Oni su doneli takav zakon da taj Savet REM-a tako radi. U Savetu REM uglavnom sede njihovi ljudi. Oni su ih nekada birali. Tad su im bili sjajni, tad su im bili dobri. Savet REM-a zna se kako se bira. Kad istekne nekom članu tog REM-a mandat, a boga mi on traje 6 godina i neki su i dalje iz tog perioda Demokratske stranke, onda... I to je nešto što se zna, to je što građani znaju. Onda skupština ga bira, ali razna strukovna udruženja predlažu ko su ti ljudi, tako vode se razne tu polemike, tako da generalno vlast nema nikakve veze s tim, to je nezavisno telo. Stražili su smenu direktora RTS-a, pa kakve veze ima država? Zbog režimskog izveštavanja, a evo, kako smo svedoci, mediji nisu uopšte naklonjeni, reklo bi se vladi. Prvo što tiče radio televizije Srbije, pa Srpska napredna stranka ima najveću primjedbu na njihov rad. To je katastrofalna radio. Ali radio televizija Srbije, njihov direktor se bira tako što postoji konkurs, pa ga bira na tom konkursu upravni odbor radio televizije Srbije. A upravni odbor RTS-a se bira tako što REM izabere upravni odbor. Nikakve veze, ni vlast, ni ti ko ima sa izborom direktora radio televizije Srbije. I nije mi jasno, pa Bujošević je valjda njihov čovjek. Ne znam sad kako to da su protiv jednoga apologete 5. oktobra koji je pisao sinone knjige o 5. oktobru. Ne znam šta sad hoće. Drugo, na tom istom RTS-u rade supruge neki koji demonstriraju. Enoga Borko Stefanovića, ono su supruge, devojke, šta su? Eno Borka Stefanovića malo pa je na tom protestu, pa njegova, šta mu dođe već, živi s njom, Olivera Kovačević je jedna od glavnih voditeljki na radio televiziji Srbije, o čemu pričaju. Pa da li to moglo u vreme Tadića da se dogodi da nečija supruga, devojka, bilo koja, nekog opozicionog lidera ili šta god, da slučajno radi na radio televiziji Srbije, moglo, ali malo sutra. Tako da, ne znam šta oni... Slučaj Vuka Jeremića i njegovu ženu. Da, radila je, da, kao što i Nataša Jeremić je radila. Kao što vidite, ne znam o čemu oni pričaju. Pa potpuno drže sve pod kontrolom. Emisije koje su pravili te polemike su uglavnom bile 2 ili 3 na 1. Znači, bude ni dvojica iz opozicije, bude jedan iz vlasti, bude voditeljka koja je protiv vas najčešće. Ne razumem o čemu pričaju ti ljudi. Zaista ne razumem. I šta im je bio još neki... Razrešenje Maje Gojković zbog blokade rada Narodne skupštine, iako je rečeno da nije više puta ponovljeno da nema nikakve blokade. Pa evo, ja bih posjetio njihovo vreme kad su bili predsjednički izbori, po 4 meseca znala da ne radi skupština. Pritom, danas skupština radi, poslanici dolaze, primaju delegacije, odborima se odvija živa aktivnost, ne znam u čemu to, jedino što nema plenumske sednice, a nema je zato što je neko želeo da iskoristi, kada je trebalo inače da počne redovno zasedanje, želeo da iskoristi za predizbornu kampanju. Eto, tako ne možemo da pravimo cirkus u Skupštini. Pridružili su još jedan zahtev. Pa da, oni traže vanredne parlamentarne izbore, ali to je nešto što nas svakako negde... Ne čeka nas, do 2020. ne bi trebalo da se očekali. Ali bilo je neke priče. Pa znate šta, da vam nešto kažem, i to nam negde nije strano. Vi kad pogledate sadašnju opoziciju u parlamentu, upitno je njihova legitimnost. Objektivno, ni taj Šešelj, ni ovaj, kako se zove, ni Radulović, ni Boško Obradović, pitanje kog tamo predstavljaju, Sanda Rašković Ivić i tako dalje, nikog tamo ne predstavljaju. Tako da, možda na osnovu toga oni žele da oni upadnu u Skupštinu, govorimo o Saši Jankoviću i toj grupaciji, ne znam. Eto, tome možda može i da se priča, ali ja nisam baš siguran da oni žele te izbore, tako iskreno. Ja ne znaju da će njima proći kao novim predsjedničkim izborima. Cela poenta je njima beogradski izbori koji slede. Da, to sam htjela da kažem, to je ono što nas definitivno čeka. Eto, nas čeka definitivno i oni su sve bazirali na tome da eventualno u Beogradu pobedi. Ja i sada kažem. Jeste, gospodin Štanović kaže da će da pobedi sa sve Sašom Jankovićem. Evo sad, zapamtite, u ovoj emisiji smo ovde, zapamtite kada budu bili beogradski izbori, a vidjet ćemo kada će biti. Ja vam sad tvrdim da će izgubiti i beogradski izbor. I pobedit će mi ubedljivo i u Beogradu. 1.150.000.000 evra građani valjda nisu zaboravili koliko je bio zadužen Beograd. Da, u tom trenutku. A evo, imamo Novi Sad. Samo ovde postavlja se pitanje da li oni uopšte žele izbore ili žele na ulici da otimaju vlast. Nam je čini da žele na ulici da otimaju. E to im se neće dozvoliti. I to moraju da znaju da to zaista neće dozvoliti.
Protesti su počeli u Vojvodini, je li tako, u Pančevu, tako si mi rekao prije emisije. Ovde u Pazovi ne, trenutno ne, nema. Ne, oni su počeli, prvi protesta. Dan su bili tri dana, odnosno tri grada zapravo, u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, oni su kao krenuli da se šire, sad u Vojvodini to ide Pančevo, pa kapiram da će, ne znam, tamo Sombor, pa pretpostavljam da će po Vršcu, pa otkud znam, mislim, gde god mogu, oni da skupe 20 ljudi, kažu, bio protest i to. Ono što je interesantno, što si ti već 2013. upozoravao na taj problem, ali niko ni tada to nije uzeo za ozbiljno. Ja sam šokiran sa ljudima u svojoj stranci koji ne razumiju koliko je opasno. Ja sam to malo prepočeo da pričam. Uh-huh. Ljudima, ja sam pročitao preko 50 i nešto knjiga različitih o tim obojenim revolucijama, kako se urušavaju sistemi i tako dalje i tako dalje. Znači, kreator je onaj Sharp, Amerikanac, koji je započeo prvi još, mislim da je u 70. godinama objavio prve te sisteme kako se urušavaju vlasti. Na osnovu toga je svoju ideju izradio Canvas ovde u Beogradu, Srđe Popović i čitava ta ekipa koja, poraška ekipa koja inače sada radi sa njima tu kampanju, i oni su se ponovo okupili u Beogradu. Inače, urušavali su režime po Bliskom istoku, u Makedoniji i Ukrajini, evo danas opet u Srbiji, tako. Ja se izvinjam, malo se nazivam. Izvolite. Htjela sam i još da prokomentarišemo fotografije Sidone, videli smo ove prostorke transparente, ali one krupne slike, krupni kadrovi omladine sa pivom u rukama su jedna ovako vrlo loša poruka. Pa nije lepo, ide toplo vreme, alkohol kada je vrućina i sami znate šta može da donese, a inače to je sistem rada zapadnih obaveštenih službi kad su ti protesti mladih, namerno im se deli alkohol, ne bi li, dobije se, pa to jeste, to imate između ostalom u tim svim silnim knjigama, to je, odrede se određeni ljudi koji će, eto, da bi mladi ostali duže, vi treba držite 3-4 sata nekom protestu, moramo napraviti zabavu, zabava je najlepša ako mu date malo popije pivo, ima neko, pa ne znam, date malo rakiju ili otko znam, neko žestoko piće, pusti se tu neka muzika, ludujete, žurka, mladima to super, onako, ne znam, ne mora da izađe nigde, ima fino protest i luduje tamo. I to je to buntovništvo, znači to je njihov metod oprobanja ihaj koliko godina unazad. Tako da, ja samo savjetujem tim mladim ljudima, ako već idu zbog provoda, možda neki dečaci idu, vide lepe devojčice tamo i obrnuto, te devojčice dođu i nađu nekog dečka, ne moraju to baš sa alkoholom tako da rade, jer alkohol može da izazove veliku, veliki belaj, što bi naš narod rekao, i nema potrebe da bilo ko pravi nerede u Beogradu, svako možda protestuje, neki imaju žurku i super. Pojavio se umeđu vremenu jedan lažni tweet, navodno od ministra Stefanovića, gde on kaže da će policija zaštititi po kratkom postupku od huligana i pijanica građane. To jeste problematično zato što neko time želi da izazove potpuni haos u državi. Jer kad ministar unutrašnjih poslova navodno najavi da će prebija demonstrante, a naravno da je to notorna laž, jer mu je neko prilepio montažom taj tweet. Neko ko inače tweet takozvan šerovao ili delio, kako se to na srpskom kaže, delila ga je Miroslava Mjelenović, aktivista i funkcioner pokreta Dosta je bilo, Saše Radulovića. One, ja mislim da bi za to ona trebala da bude uhapšena i da odgovara, ali evo u Nemačkoj su doneli, to mi se jako sviđa, juče su doneli preključe zakon po kome ako širiš lažne vesti, fino ideš u zatvor, 50 miliona evra ti kazna, pa ti sad idi radi to, pa ako si nenormalan, ja mislim da bi to trebalo i ovde uvesti. Jer ako širiš takve lažne vesti koje izazivaju paniku, izazivaju strah, izazivaju potpunu destabilizaciju, i trebalo bi da odgovaraš i fino da popiješ i žestoku i novčanu kaznu i plus odeš u zatvor. A to se sve pripisivalo Srpska napredna stranci u njihovoj kampanji. Zato što sada rade, to smo sve mogli da čujemo. Pa ono što sam ja čuo, moja su neke informacije da je gospođa Milenović otišla na Maltu da uživa. Uh-huh. I onda iz Malte širila tako nešto. A iskreno bih voleo i mislim da je zaslužila da bude uhapšena za tako nešto i da odgovara. Sad ja moram ovdje još jedan primetiv apsurd, pošto si rekao da je listu zahteva takozvanih studenata Novosadskog univerziteta pisao Bojan Pajtić, a Bojan Pajtić nije baš pokazao kao neko ko brine o deci. Setimo se samo Heterlenda i 156 miliona dinara za koje još uvek nije odgovarao na svom računu. Pa ne, to je žalosno, su li skrivi za te dece? To je zaista žalosno. Ja ne razumem Bojana Pajtića, ako želi se vratiš u politiku, osnovi partiju, brate, mili, pa se vrati u politiku. A ne da pišeš ti proglasa kao studenti, ti navodno studenti Novosadskog univerziteta pišu zahtjev, mislim, jako jadno i glupo. Slučajno znamo da je ona pisala.
Počeli smo priču o prve kampanji, pa smo prešli na priču o protestima. Evo da pomenemo i to kako je kampanja opozicije bila bazirana isključivo na napadima na premijera i na njegovu porodicu, što je, mislim, ovako ostavilo najjači utisak. Pa ne, kampanja opozicije nije postojala. Kampanja je kad vi pričate nešto o sebi, šta ćete vi dodati? Oni jednu rečenicu nisu rekli o tom. Osim što su besomučno lagali, osim što su do te mere vređali svoje političke protivnike, odnosno konkretno ne protivnike, protivnika Aleksandra Vučića. Kao što vidite, sve, i tu je Vučić bio potpuno pravo. Kada govori pred izbore, nećemo makedonski scenario, nećemo ukrajinski scenario, evo to neko pravi danas u Beogradu. Kao što vidite, bili smo potpuno pravo što žele da uradi. I njih je zabolilo to što mi to znamo šta je njihova namera bila. To što oni rade danas, to više govori o njima. I ja ovde samo pozivam građane Republike Srbije da ostanu mirni, ali da svakako ukoliko bude zatrebalo i da se brani država, da budu spremni. Jer ovde je upravo odbrana države u pitanju. A odbrana države se ogleda u tome što niko nema pravo da maltretira većinu. Većina je glasala kako je glasala. Da li se neko to dopada ili ne dopada, to je najmanje bitno. Imao si priliku na izborima da pokažeš šta umeš. Nisi iskoristio, izgubio si, ljudski da pružiš ruku, kažeš idemo dalje, pobediš to nekom sledećem krugu. A ne, da čak i ne čestitaš, nego da pozivaš ljudi da izađu na ulicu zato što si ti izgubio, i to ne sa malo razlike, nego 55 naprema 16. To je skandal. Gospodin Janković nikad nije podneo, koliko se sećam, jedan izveštaj o zaštiti građana, pa se ni mi kao građani nismo osjećali zapravo zaštićeno u zemlji gde on bio zaštitni građan. Ne, on je podnosio, po prvi put je krenuo da podnosi te izveštaje kada je pala Demokratska stranka sa vlasti. Do tada on je uživao sve blagodati ovog sveta, prvi mandat mu je prošao tako što nije ništa radio. Znači, jednostavno čovjek nije ništa radio i tu je sedeo, primao ogromnu platu i tako da. E onda je naprasno se setio da bi trebalo da radi, inače to je najveća greška Aleksandra Vučića, to njemu lično ne mogu da oprostim nikada, a to što je dozvolio da se Janković ponovo reizabere 2012. godine, sam bio veliki protivnik toga. Da nisam bio poslanik, glasao bih protiv toga. Dva izveštaja su prvi put u istoriji došla u Skupštinu. Inače, Skupština nema obavezu da usvaja njegove izveštaje. Izveštaje zapravo zaštitnika građana, to ljudi da znaju. To je bila dobra volja Srpske napredne stranke, ajde da stavimo, zašto da se o tome ne raspravlja. Ja sam tu prvi primetio još 2014. godine da su ti njegove izveštaje čist politički pamflet. Znači, da tu nema ni trunke objektivnosti, niti bilo čega. I imali smo jednu žustru raspravu na odboru za pravosuđe, on je tada došao, ja sam bio član odbora i neke stvari mi zaista nisu bile jasne. Primjer, on je pisao kako u Srbiji postoji sistematska tortura prema pritvorenici. Pisao je u Twitteru, izvinite, gde postoji, dajte nam jedan primjer. U kom to zatvoru postoji sistematska tortura prema zatvorenim, odnosno pritvorenim licima? I on nije mogu setiti ni jednog primjera, a onda je rekao, pa eto, bio je negde u Požarevcu, je, u Zabeli, valjda, policija je maltretirala nekog zatvornika preko dobro, to je bio jedan slučaj. Vi pišete o sistematskoj torturi, kako vas rekao, nije sramota to da pišete. Pa ne, vi ne znate kakvi su uslovi, rekao, kakvi su uslovi, to je jedno. A da li postoji sistematska tortura, to je sasvim drugo. Znate, ta izvešte čitaju stranci. Pa onda je pisao kako postoji sistematska diskriminacija nacionalnih manjina. Ja sam ga pitao, pa jedan primer nam navedite sistematske diskriminacije nacionalnih manjina. Nije naravno mogao ni jedan. I on se shvatio da on piše političke pamflete da bi se dodvorio strancima, ovim nevladinim organizacijama, agenturama razni koje su ga plaćali, sponzorisale. Da sam video da je potpuni agent strane službe, video sam to kada je maltretirao Vojnu bezbednostnu agenciju na jedan vrlo primitivan i glup način. Zapravo suština je bila da on tera Vojnu bezbednostnu agenciju da se ona bavi njegovom problematikom i da se ne bavi poslom zaštite vojske, odnosno onoga zašto je ona i formirana. I tu sam vidio da on čist agent, znači da je to saradnik službe neke strane, pretpostavljam, možda i nekih domaćih ovde likova koji rade za te strane službe. On je tada koketirao sa Srpskom naprednom strankom. Ma ne, nije on nikada koketirao, nego on je pokušavao tu da održi neku vezu, ali, znate, mene to bilo u startu jasno, ja nisam dao glasa tada za njegov izveštaj i uvek sam ga prozivao i ja sam prvi pokrenuo priču da on treba bude smenjen, nažalost nisam imao većinu svoje stranci, ali su ljudi počeli polako da viđaju o kome se radi. On je dočekao kraj svog mandata na jedan vrlo ružan način, sve vreme je vodio političku kampanju sebi i pravio sebi promociju i marketing zloupotrebljavajući tu funkciju i naravno besomučno primajući one sve prinadležnosti i platu. On je recimo
njegova plata je, ona je zakonom utvrđena, to je tačno, on mora da ima platu kod sudija Ustavnog suda. Ali to je jadno da ti priča o diktaturi, ti si primio platu kao tri plate predsednika vlade. Tri i po plate skoro. I ti sad pričaš o ne znam čemu. Sve, njegov kabinet, svi u kabinetu njegovom su imali duple platu odnosno na platu predsednika vlade. Ja sam namerno podneo amandman u Skupštini da se priča o njegove plati, znajući da ne može se usvojiti jer prosto zakon je takav kakav, je, kakav jeste. Ali sam želeo da se o tome priča, on je jedino tu skočio i grčevito je branio svoju platu. Da se makar delimično i on i ovaj Šabić, da su se založili za odbranu građana i njihovih prava, pošto jedan je zaštitnik građana, jedan je poverenik za informaciju od javnog značaja, da su se makar malo nekada založili za građane, kao za svoje plate, ja bih im rekao svaka čast, skidam kapu, ali očigledno su njima bile jedino bitne njihove plate i to je ono što je tragično. Ali ono što je u kampanji delovalo kao uvreda, evo, ja lično kao građanin se osjećala tako, gde opozicija priča o socijalnom programu i o nekom zapošljavanju, a znamo ono 200.000 obećanih, 300.000 otpuštenih građana, stalno su pričali o socijalnom programu zapošljavanju u predstavnici opozicije. Ja nisam to čuva, ali nije mi jasno kako, nisu nam objasnili kako će to durati. To je jedino što fali ta kvaka, kako. Svi možemo sada kažemo demagogiju, mi ćemo sada dođemo i dovedemo... Predit ćemo socijalni program i pa socijalni program, znači o tome se priča. Pa ne, sad svako može da kaže, znate, mi ćemo sada dođemo na vlast i odmah samoupravni socijalizam, kardelja vraćamo, plansku privredu imamo, a to izvinite, to je nerealno, to je besmisleno. I to ne može da rade odgovorni ljudi. To mogu neodgovorni ljudi da rade, a mi nismo takvi. Ja mislim da su građani to videli. I ono što je mene užasava, to je da oni glume neku elitu, da su oni kao, ne znam, izdignuti od svih ostalih, evo sad im je Karleuša ta elita, pa pošto je bio apel 100, ja apelujem nju da i ona potpiše taj apel 100, da bude 101, pa ne bude apel 101, pošto im je Jelena Karleuša njihova elita i nemam ništa protiv žene, ali sam nemoj da oni pričaju o sendvičarima, o krezubim ljudima, o ne znam čemu, jer to je toliko ružno da vređate građane Srbije, pritom da glumite neku elitu, a morate da znate da najveći broj profesora, akademika, doktora, nauka, javnih ličnosti, sportskih radnika, kulturnih radnika, kako god hoćete, je podržao Aleksandra Vučića. 650 tako javnih ličnosti. Pa to je jedni del 650, bilo bi 1050, znači nije to uopšte bio problem, nego dovoljno je bilo. Međutim, kod njih je sledeći problem, ako ne misliš kao mi, ti nisi elita, tebe treba streljati u prilike. I oni se tako ponašaju, oni kad bi bili vlast, oni bi streljali ljude, zato što nisu normalni ljudi. Zato što su ljudi puni mržnje, puni zlobe, puni netrpeljivosti. A znate zašto? Zato što gomila od njih više ne može da radite privatne varijante, kombinacije, ne mogu da prave klanove, ne mogu te kuni da haraju zemlju, ne mogu te kuni da sastavlju vlade. Da se bave nepotizmom, što im je bilo ovako. Nisu bili šampioni nepotizma. To su bili majstori. To su bili majstori nepotizma. Ja gledam ove glumce ovog Sergeja Trifunovića. Mislim, nemam ništa protiv tih ljudi. Čekaj, dečko, mislim, šta si, kako te bre nije sramota? Ti pričaš o nekoj eliti, o borbi protiv 90-ih, ti si kleo u Legiju. Pa tebe Legija u stupici je spašavao da te tamo neki policajac ne prebije i ranije onog policajca šta li bilo. Znači, ti si zvao Legiju da te spašava. Ti se družio sa takvima i ti pričaš o simbolu 90-ih. Pa kako te bre nije sramota? Kako te nije stid? A da ne pričam o simbolu 90-ih, je tako, bio je pištolj, ne znam, ovaj bokser, to je sve Saša Janković imao u svom ormariću u Beogradu kao student. Imao je i pištolj, i kutiju sa mecima. Imao je bio pripremljen. Dobro, da. Da, pa imao je pendrek, imao je lisice, imao je bokser. Šta će to studentu pravnog fakulteta, studenta, da ima knjige, da uči. E, to mi isto kao sad, studenti. Ovo nisu studente, znate zašto? Zato što svaki student danas ne izlazi na protest, nego sprema je u aprilskom roku ispita. Student vredan sedi i uči. Ali sigurno ne zamajava se i ne luduje po ulicama i ne gubi vreme. Nego sedi i priprema gradivo. Ono što je još upalo u oči tokom kampanje, evo pa da završimo tu priču o kampanji, je i to da opozicija uopšte nije pomenula taj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju iz 2008. a non stop je kao mantru ponavljala opet kako Srpska napredna stranka i premijer prodaju zemlju strancima, kako je sad sve gotovo, a nigde je pomenuo o tome. Ljudi su izašli na izbor i glasali. Čak se ne mogu više da se vade mala izlaznost. Prvo, nije mala izlaznost, to ljudi da znaju. Jer taj birački spisak... Da, kažu 2012. najmanje. Inače, da, pošto oni tražili su i to da se ažurira birački spisak. Pa taj birački spisak ne može da se ažurira iz... Može, on se ažurira svakodnevno, to ljudi da znaju.
ali jako je teško ga ažurirati upravo zbog problematike koju su nam oni ostavili još 2012. godine. Sve je to nasleđeno. Da. Znači, užasno nasleđeno, jako je teško to, zato što vi napravili su centralni birački spisak, a da prethodno sve one biračke spiskove po opštinama što su imali nisu prečistili. Okay. I sad vi na nivou države trebate da znate u svakom zaseoku šta se dešava. To možete jednako vam neko prijavi ili iz opštine budu dovoljno ažurni, kažu umro je čovjek, pa vi ga izbrišite ili šta. Da, kako je to priča sa mrtvim ljudima? Non stop išu. To je notorna laž. Mrtvi ljudi su čak najmanji problem. Problem su duplo upisani ljudi s Kosova i Metohije. Zato što vi imate, na primjer, čovjek iz Đakovice ili je iz Uroševca ili nije važno dakle. On je upisan u birački spisak i ovdje gdje mu je sad privremeno prebivalište ili kako god, ali upisan i u Uroševcu. Jer ne smete da se odreknete tog dela teritorije da kažete tamo više niste upisani zato što biste time priznali nezavisnost Kosova. I ti ljudi su duplo upisani, ima ih priličan broj. Znači, to je problem. I naravno, problem je ono, mislim, nije to problem, nego prosto ljudi su otišli iz zemlje, žive u Francuskoj, Nemačkoj i tako dalje i oni realno ne glasaju. Znači, kad pogledate na ovo što realno glasa u Srbiji, ovo je ogromna izlaznost bila. Znači, uopšte ni mala izlaznost. A na kraju krajeva, što nije bila veća, pa mislim da ste vi vašom negativnom kampanjom potpuno degradirali svakoga normalnog možda pomisli da glasa za vas. Možda, evo, imate normalnog sveta, zaista iskreno normalnih ljudi i pristojnih ljudi, koji ne vole Srpsku naprednu stranku, ne vole Aleksandra Vučića, nisu za to. Možda bi glasali za njih, ali su odbijeni zato što su ovi do te mere negativnu kampanju vodili da je to bilo strašno. I ko onda luda glasa za to. A u samoj kampanji, ja inače vam tvrdim, da je bila veća izlaznost, bila bi još ubedljivija pobeda Aleksandra Vučića. U to sam spreman da se kladim i nadam se na narednim izborima će biti još veća izlaznost. Ono što građane najviše zanima, nameće se prosto kao logičan sled stvari, pitanje kako će izgledati nova vlada, da li je rano da pričamo o tome, ali šta ti okolo očekuješ od nove vlade? Da nastavi kako i stara. Ono što je radila stara pod Aleksandrom Vučićem, verujem da će nastaviti da radi nova pod nekim novim premijerom. I još jedno pitanje za kraj, šta će država prvo uraditi ukoliko se ovi protesti, rekli smo da postoji velika verovatnoća da dakle dođe do, prosto ne da unosimo paniku, nego to je nešto što treba biti realan, reći da biti da pripremljen. Da, šta će država prvo u tom trenutku, šta može da preduzme ukoliko dođe do nekog? Pa znate, ako neko sprovodi nasilje, prvo mora ovdje se uvede red. Ja tražim kao građanin grada Beograda, ove zemlje, tražim da se uvede red. Meni niko nema pravo da uskrati slobodu kretanja. Ja hoću da se šetam, lepo je vreme, hoću sa suprugom, sa decom, da izađem, da odem do Kalemegdana, da prošem na Knez Mihajlovom ulicom. Imam pravo na tako nešto. Meni neko od 6 do 9 uveče ili 10 uskraćuje to pravo, jer blokira ceo grad i ja ne mogu da dođem do mesta gde bi volio da sednem, da popijem kafu, da uživam u lepotama Beograda i tako. Hoću da odem u pozorište, u bioskop, nije važno. Bre. Nemaš pravo da me to uskraćuješ. Posebno ne ako nisi skup prijavio. Posebno neko se ne zna koji je organizator skupa. Znači, nemam ništa protiv. Možda protestujete svaki dan. Ali se onda jasno prijavi skup, policija vas usmeri, imate maršrutu, tu se krećete i nometate ostale građane. A ovo ovako, da se neko divljački ponaša prema većini, to tako ne može. Ja ovde poručujem i svom predsjedniku Aleksandru Vučiću. Znači, ne može više ovo nasilje da se dozvoli. Nismo dužni kao većina da trpimo teror manjine. Mi smo samo dužni da poštujemo manjinu u smislu njenih legalnih i legitimnih političkih zahteva, a nismo dužni da trpimo njihov teror. Ja molim državu da uspostavi red i da se pokaže da je država. Ja razumem zašto se to ne radi trenutno, da ne bi bilo, evo, diktator sklanja mlade ljude sa protesta i tako da se izaziva revolt i sve to razumem, ali ne mora, postoji granice. Znači, policiju molim da konačno sazna ko su organizatori protesta, da organizatore protesta uvek pita pred miting ili šta god imaju, gde ćete da se krećete i da ih usmjerava protest ka tome. A ne, nemoj da im zabranju, nema potrebno se zabranju. A ne može se blokirati ceo grad. To je van svake pameti. Izvinite, ja sam narodni poslanik. Parkiram automobil gde mi je predviđeno zakonom ispred platoa, znači na platovu Doma Narodne skupštine. Nama je policija poslala saopštenje da moramo naša vozila da pomerimo do 16 časova da neko nam ne bi polupo kola. Izvinite, šta se to znači? Pa šta recimo da sam imao sastanak u Skupštini u 17 časova sa nekim važnim ljudima koji su došli kao delegacije, šta sad, gde bismo održali taj, na periferiji grada, ne razumem šta. Pa ja sad moram pomerim auto, ja će neko mi slupa kola. Pa ja se izvinjam, to tako ne može. Pa ako narodni poslanik nije zaštićen,
onda nešto nije u redu. I ja molim državu da uspostavi red. Samo to. Sve ostalo je dozvoljeno, protestujte do mile volje. Imate pravo i da ste besni što ste loše prošli na izborima, to je vaš problem, a nemojte drugi da maltretirate zbog toga. Nadajmo se da će sve proći u najboljem redu. Hvala. Hvala vama. Što ste bio gost emisije Komentar i Stare Pazove. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.